odabrani elitari glasali koga nominuju ove nedelje po nalogu velikog šefa, a među njima za sada vodi Borislav Terzić Terza. U rijalitu Elita već 2 godine zaredom uvedeno je pravilo po kojem odabrani učesnici biraju jednog nominovanog za izbacivanje. Svake nedelje kada stigne pismo od velikog šefa, odabrani učesnici imaju priliku da glasaju, iznesu svoje mišljenje o tome ko bi, po njihovom mišljenju, trebalo da ide u izolaciju, da se bori za opstanak u kući. Ovo glasanje često donosi napetu atmosferu među učesnicima, jer svako mora da javno iznese svoje mišljenje i odluku, što dodatno doprinese tenziji i dinamici u rijalitiju. Tokom ovih glasanja dogodile su se brojne situacije koje su značajno promenile odnos među učesnicima i uzdrmale čitavu atmosferu u kući. Neki glasovi su bili očekivani, dok su drugi dolazili kao iznenađenje. Ipak, najviše pažnje izazvalo što je nekoliko već učesnika glasalo da bude nominovan Borislav Terzić Terza, glavni preljubnik u ovoj sezoni koji je prevario svoju trudnu devojku. Prvo je stiglo pismo sa obaveštenjem. Daniel Đuković Munjez je pročitao o čemu je reč. Dragi odabrani, kao što znate, petkom je na vama težak zadatak. Neki su olako shvatili nominovanje. Te vam napominjemo da je vaša odluka važna. Potrebno je da nominujete osobu koju želite da vidite leđa i ne želite više da vidite u realitiju. U obavezi ste da obrazložite svoju nominaciju. Nominovani ne mogu biti potrčci, vođa, niti bilo ko od odabranih. Razlozi nominacije mora biti vaše mišljenje, a ne nečija sugestija. Počnite odmah, pozdrav veliki šef, glasilo je u pismu. Ove nedelje sam imala dosta sukoba sa Rajčićem i malim Urošem, ali ne mogu njega jer je potrčko i također sa Slađom. Ja neću nominovati nikog od tih ljudi, već nekog kome nije mesto ovde. Jedan smrad, ljiga, džiber i seosko džubre, a to je Terza. Jer mi je sinoć izgovorio sve i svašta za decu. Ja sam povukla tužbu, ali mi je žao jer mi je majka rekla da će pare da potroši na ovu Sofiju, a da sam dobila pare na sudu, mogla sam da predam Milici i detetu. Svoje opravdanje traži u tome što je Milici imala lošu prošlost. Sofija je devojka bez empatije i mogla sam i nju da nominujem, jer mi je zaista degutantno da niko nije osudio njihovu vrelu akciju koja je bila totalno neprimerena. On je mene molio da ga ne tužim zbog deteta i ja sam se sažalila, te sam odlučila da povučem tužbu, ali da sam pametnija rekla bih Milici izvoli pare od tužbe da imaš za svoje dete, rekla je Miljana. Ja neću da idem linijom manjeg otpora i nisam razmišljao uopšte koga ću da nominujem, ali zaista imam koga. Nominovaću Terzu i nadam se da će da ode u izolaciju jer mora da stoji iza svojih reči i dela. Smatram da jedina sad persona koju treba da nominujem je on, jer je za mene fuj i bljak. Nije mali i zaista želim da dete bude zdravo. Ovo je sa Sofijom je bačeno u vodu. Ja ga nominujem jer je rekao meni da sam nešto potvrđivao za Milicu i grupnjak. Ja ne želim o tome da diskutujem. Tako da moja nominacija ide njemu. On je meni prišao i rekao da mi se izvinjava što sam ga umešao, ali ću ipak poslati njega, rekao je Gastos. Što se mene tiče, sukob sa Marinkovićima i ovaj moron pirat sa Kariba, uvek se razmišljam koga od njih troje da nominujem, jer su izneli brda laži i gluposti o meni. Marinković je nastavio hajku napolju o meni, zaboravši da me sačekala smrt majke napolju. Govorio je da me nema nigde i da me je ugasio. Ja nisam plaćena da se teram po emisijama sa moronima. Svašta je izmišljao da sam krala po buticima. Čak mi je nameštao glasovnu gde je dokazao da je fejk i rekla sam da će krv zbog toga propišati jer sam majka 2 sina. Ovo kravetinu koja iznosi baljezgariju govorila mi je da sam nabila šorc i da me nije briga za moju majku. Od sve moje muke je ugrađivala sama silikone, ima facu kao da joj je neko prdnuo pod nos i na kraju dana skraćena šakica. Nominovaću glupaču Jelenu Marinković, rekla je Milena.